Ja sam dete i sa sela, naviklo da radi i to mi je u duši, u duhu, kako da kažem, ugrađeno. I meni je posebno zadovoljstvo stvara kad nešto ja stvorim svoje, proizvedem nešto. Poljoprivreda mi je bila nekako ostupna daska kad odem u penziju, da imam čime da se zabavljam, da mi nije dosadno, a da bude nešto korisno. Moje gazdinstvo je registrovano 2015. godine. Onda sam kupio prvu zemlju, da imam svoje neko vlasništvo i počeo sam da se bavim poljoprivredom i onda sam razmišljao da zasadim neki voćnjak lešnika, pa na kraju odlučio sam se da ipak zasadim orase. Orasi su sorta Chandler, koja je turska sorta i zasadio sam prošle godine, tako da sada smo u drugoj godini faze proizvodnje. Moje gazdinstvo se bavi proizvodnjom i rakija domaćih raznih, pored vina koje pravimo i grožđe koje proizvodimo. Drago mi je što postoji taj agrobiznis centar u Somboru i hvala im puno što pomažu malim proizvođačima, malim gazdinstvima. Ako hoćemo danas da radimo neko moderno, savremeno domaćinstvo da imamo, znači mora neko da nam da vetar u leđe. A to je upravo agrobiznis ove godine radio, ne samo meni, nego ostalim gazdinstvima koji su dobili i očekujem da i narednih godina bude još većih subvencija.